Intenzivni građevinski radovi vrše se u naseljima Musala i Pobrđe u Novom Pazaru. U Musali se zbog predstojeće izrade kružnog toka užurbano radi na izgradnji vodovodne mreže, kišne i fekalne kanalizacije, dok su u Pobrđu aktuelni asfalterski radovi. U naselju Musala uskoro će kružni tok olakšati vozačima, ali ovde se užurbano radi i na vodovodnoj mreži i na izgradnji nove fekalne i kišne kanalizacije. I ovo nije jedino gradilište na kome je angažovano javno komunalno preduzeće vodovodi kanalizacija. Trenutno se radi na tri lokacije. Ovde je predviđeno da se uradi jedno glavno čvorište sa celokupnom novom infrastrukturom kad se tiče vodovoda i radit ćemo prodor u svih pet krakova, u pet ulica, po nekih 50 do 60 metara obnovit ćemo celokupnu mrežu sa svim zatvaračima i celokupnom livenarijom. Dosta zahtevan posao, nismo ovako zahtevan posao kad se tiče spojeva novo izgrađenog i stare mreže radili do sada, ali je nešto što je jednostavno bilo neophodno da se uradi da bi kružni tok mogao da traje, što se kaže, duže vremena i da svoju svrhu ispuni onako kako treba. Što se tiče ostalih gradilišta, trenutno se radi u naselju Blaževo, takođe se radi vodovodna mreža, kišna i fekalna kanalizacija i to je posao koji investira Evropska unija preko lokalne samouprave i radimo takođe u naselju Čeremidžinice, odnosno ulici Ruđera Boškovića, trenutno radimo drugi krak. Već smo odradili ulicu Mursku, odradili smo jedan krak Ruđera Boškovića i radit ćemo po onom planu i zaključku gradskog veća kako smo dobili dinamiku izvođenja radova, ćemo poštovati i pripremati sve radove da bi se što pre stiglo za asfaltiranje tih ulica. Prema rečima direktora javno-komunalnog preduzeća vodovodi i kanalizacija Hanefije Brničanina, najveći deo sredstava za radove obezbedila je lokalna samouprava. 90% su to investicije gde novčana sredstva ulaže lokalna samouprava na čelu sa aktuelnom vlašću, odnosno sa nosijecom vlasti Sandžačkom demokratskom partijom i sve ovo što se radi, radi se naravno za dobrobit građana i da bi se na neki način stvorili bolji i lepši uslovi za život. Radi se ovih dana ne samo u centralnim gradskim ulicama. Priprema se teren i za asfalt koji je veoma važan za 200 domaćinstava koji žive u Pobrđu i okolnim selima. To nešto mnogo, ne opisivo koliko će da bide. To su se mučili godinama, mi smo od 74. godine, to jedva se peške išlo ovde. Jedva peške. A sad stvarno, ono pravo, bit će asfalt 3,5 metra, tako su rekli. To ima dovoljno. Dovoljno, kako je nekad bilo, ovo je super. Pa smo dobili i vodu prije dvije godine, pa kanalizaciju prije, pa sve to znači, ko u gradu već, još rasvetu da dobijemo i to će biti pravo. Pripremni radovi za asfalt u Pobrđu privode se kraju, a ovo je samo jedna od šest lokacija gde se radi zahvaljujući sredstvima lokalne samouprave na putnoj infrastrukturi.